više smo par, da zadiviš svet, imao si dar. Na samom početku našeg druženja sa Nadicom Adamov nismo mogli da ne primetimo njenu izvajanu i vitku figuru. Pa smo prokomentarisali kako je svaki put sve mršavija i zgodnija. Jesam. Pa to je valjda super. Kad sam debela ne valja, kad sam mršava ne valja. Pa sad, mislim da sam sad idealna. Otkrila nam je da je sama svoj nutricionista, kao i da je veoma zadovoljna svojim izgledom. Prirodno, nema dijete, nema. Doduše su me svi pitali da li sam kod Ane Petrović išla. Ne, ja sam svoja Ana Petrović ovaj put, ali ja sam zadovoljna zaista. Na trenutak smo pomislili da sve ovo možda ima neke veze sa njenim trenutnim emotivnim statusom. Pa ko će ga znati, verovatno? Ne znam. Pa ne znam, verovatno. Gdje je taj pravi? Pa krije se negde. On je tu, ali se krije. Pa kriješ ga ti ili se krije sam? Krije se sam. Priznala nam je da ne želi više svoj privatni život da daje na tacnim medijima, kao i da ono što se drži u tajnosti duže traje. Najbolje, verujte mi, jer kada se znalo sve o mom privatnom životu, onda nije ništa valjalo. Tako da sam odlučila malo da ćutim. Možda mi je pametnije. Aktualna tema proteklih dana jeste i pevačicino prijateljstvo sa koleginicom Aleksandrom Prijović. I dalje smo prijatelji, to niko nije demantovao da nismo. Jesmo prijatelji, ne čujemo se tako često, ima ona žena svojih obaveza, imam ja svojih obaveza, ali smo u super odnosu. Kada smo već kod kolega, zanimalo nas je i kako to da pojedini pevači rade uprkos zabranama i merama. A pa sad... Pa to ne mogu da znam, verovatno neko nešto radi sad, da li radi privatno, da li sedi kući i gladuje, to zaista ne mogu da znam, stvarno ne mogu da znam, morate njih da pitate. Da, ja gladujem baš, meni je korona dobrodošla, tako da sam što promenila u svom životu i neke ljude izbacila iz svog života i otpratila, što bi se reklo. Dodala neke ljude koji mi znače u životu, koje nisam znala da mi znače, ali mogu vam reći, korona me je dosta toga naučila stvarno. I hvala joj na tome. Nadica nam je otkrila i da je spremila ceo album koji čeka neko bolje vreme. Ceo album koji je trebao prošle godine da se izbaci, međutim, korona je odradila svoje. I ostalo je na tome da kada prođe ovo sve da se izbaci, međutim, ništa se ne menja. Ja se iskreno nadam da će ovo sve da stane i da izbacim album i da čujete pesme. Pesme su stvarno savršene, fantastične i verujem da će se to publici svideti jer se mi prvenstveno meni svidjelo. A kada se meni nešto svidi, onda znam da je to. Tako da kada sve ovo bude prošlo, bit će to sve organizovano onako kako priliče za prvi album, pošto će biti moj prvenac. Za Adamovu kažu da je kraljica bakšiša, a ona nam je u poverenju rekla da je veoma tražena i da joj se nastupi uveliko zakazuju. Da, zakazuju se, što je, mislim, najgore. Ne znam da li da kažem najgore ili najbolje. Zakazuju se, ali ništa se još uvek ne zna, zato što situacija je takva kakva je. Mislim, više se po Srbiji dogovaraju ta neka veselja i nastupi, ali... Nek nam je Bog u pomoć. Ja se iskreno nadam da će da se radi ove godine, kada prošle nismo. Iskreno se nadam da će ova godina biti malo bolja. Na posljedku, pevačica nam je ispričala i da je imala nekoliko poziva da peva, koje je naravno odbila, jer kako sama kaže, ne bi mogla da bude mirne glave. Pa iskreno ne. I imala sam takvih poziva, ali nisam pristajala na takvu neku priču, jer... Žao mi je Slobe stvarno, ali on je znao kakva je situacija. Ne samo on, već i organizatori koji su ga zvali i ti menadžeri koji su dogovarali to. Ne možeš ti da objaviš reklamu, da nastupaš negde, a znaš kakva je situacija. Pritom, kafana je bila puna, koliko sam uspela da vidim, mislim, dajte ljudi da se malo smirimo, da bi ovo sve prošlo, da jednom samo ovo prođe i nakupit će se, lako će se nakupiti i biti kafane prepune i splavove. Mislim, to je najlakše.